Impe, halo, pa šta je ovo, pa gdje smo mi čovječe, pa da li je moguće, pa šta je konjino, šta je? Mi lebdimo, Pa i ja bih rekao da ne lebdimo, međe da jedan sami te udari, zaglavili smo se na jednom nevidljivom bloku. Ljudi, dobrodošli svi braćo u novi video i ujedno u možda novi serijal. Uglavnom, pronašli smo jednu brutalnu mapu koju smo odlučili da snimimo, jel tako im padne? Tako je. E sad, Impe, slušaj me dobro ovako, znači mi smo na nevidljivom bloku, vi lajkujte ovaj video da vidimo, znači ajde jedan like jednako jedan nevidljivi blok, da vidimo koliko će biti nevidljivih blokova dole u komentarima. A ja u inventoriju, Impe, imam sljedeće, slušaj me sad dobro ovako, ne skaču. Ja imam samo jedno. Šta imaš, majmune? Stringove neke glupe. Čuj, stringove, kakve stringove, konje jedan. Pa ne, bojma, šta ti imaš? Slušaj, ja imam 20 bone meala, otkud ja imam ovo, a ti samo stringove imaš, nekon tam. A to, ja se to pitam, znači, ne znam. 20 bone meala, imam, znači, 2 saplinga, imam lava bucket, imam zemlju, pazi ovo, 20 komada zemlje. Imam 2 water bucketa, imam 10 seedsa i imam, Impe, neki papir, vidi ovo, halo, šta je ovo? Ti nešto nemaš. Lišće je magično, Impe, piše na papiru, vidi, evo, šta to treba da znači, ljudi, braćo? Lišće je magično. Pa što nisi uzeo, jesam fino bacio. Pa ne mogu da uzmem. A, vidi ovo, uzmi, Impe, ovo. Evo, hop. E, stani, ne mrdaj, nemoj da sam me gurno, Impe, ne mrdaj sad odatak. Joj, poraz, ovo je rizično, ti si u zraku. Znači, sam da ja odmah ovdje drt nama postavim, da mi slučajno ne padnemo. Što ne, ti vidiš ti ovaj ovdje nevidljiv blok? Pa kako ću vidit, vidim da je nevidljiv. Mislim, vidim, pa ja, to. E, ovako ćemo, znaš kako ćemo, čekaj. Ma jel vidiš blok? Pa, kako ću vidit, Impe, majmune? Pa, pitam te, jel vidiš ili ne vidim? Pa ne vidim, jel ti vidiš? E, pa tako, ne vidim ga. Pa eto, onda šta je sporno, ljudi, braćo, znači, obavezno, stvarno, ostavite like ako želite još ovoga, a evo tebi sad ovaj papir, pa ti sad, vidi ovo, Impe, pa jel moguće, buraz, ajde uzmi. Dobro je. Lišće je magično. Lišće je magično, ja, šta? Ovo neka glupost. Pa i ja kontam, da ja bacim ovo, a? Nisam ja, kad ću ja pisat, šim da pišem konju, sad smo došli. Jo, ja ću ovdje se ukenjat kad dođem. Slušaj, Impe, neće, ja do duše moramo, slušaj, za svaki slučaj mi ćemo trapdoor da postavimo ovdje kasnije. Znači, evo tebi sapling. Joj, nemoj da bacim tamo napolje. Jel to ovdje negdje ispred? Nije, tu je, dobro je, šuti. Evo, stavit ćemo ovdje sapling. A čekaj, pa imam još drta, ali ne, možda... u kocku, aj tamo, u pravogonik, aj tamo. Imamo malo više da tamo, aha, aj, dobro. Ja. Ajde, ti reci kad bude dosta. Dosta, aj sad. E, sad si našao govor, dosta. Dobro, e, taman, Impe, taman, to je to, više zemlje nema. E sad, šta ćemo mi za zemlju kasnije, treba će nama još zemlje mećet. Ja to pa, ne znam. Pa dobro, ne, vezi, imamo, vidi, ja, imam dva, pa stani, bala, međed, imam, pa imam dva water bucketa, imam lavu. Znači, to. Evo, aj ti, napravi. Imamo i drva ćemo imati, tako da... Pa stani, imam ja bone meal. Evo, tjetot, nemoj se ljuti, majmune, jedan, majmune. Ma baci mi, bala, drt konju jedan. Koji drt konju jedan? Lažeš da ne imaš više drt. Pa ne imam 20 komada, jesi rekao pravo ga onih međede. Ništa. Pa nije to tako jednostavno. Nema šta, Impe, slušaj, ja ću ovo... Evo toga, drvo je tu, je sidio. Ej, ovo izraslo, ej! Pa šta je ovo, ljudi moji, pa ja... Impe, ja jedno bol mil ovo i buraz... Ej, odmah sam sapling dobio, brat. Odmah sam sapling dobio, znači bomba, brat. Ja ću da srušim ovo, sam da dobijem. To je to. Znači, ja imam za sad 2 komada. Sapling ode, sapling. Kako je ode, nemoj da sad odije sapling međede jedan, to je to. Znači... Impe! Šta je? Impe! Što ne? Vidio! Buraz! Ljudi! Pa zna tu je lišće magično, majmune jedan! Pa Impe! Pa buraz! Ovo je magično, ovo je ludlo! Gledaj ovo, molim te, gledaj ovo, Impe! Ja full armor, Impe! Pa ti sve dobi koje ne... Pa sve u... Pa vidio... Čekaj, kako zlato? Oj, ovo je zanimljivije nek što sam ja mislio, ljudi, pa to je to. Pa šta ti reći, nama niko govori. Samo uništaj ovo, buraz. To. Halo, šta imaš? Impe, vidi šta sam dobio, Impe. Samo jedan oak log. Kako jedan? Ne, ja imam 3 komada, ništa se ne skira. Pa onda, Impe, bolan. Pa nema nama onda smisla ovo čudo više. Vidi, drvo još jedno izraslo. Što je ba ovo, Impe? Što se dešava? Drvo da dobijem, ja dobijem ovaj... Znaš šta će ja tebi reći, mi smo već prešli igricu, znači odmah da ti kao šta je, šta dobijam? Daj vam! Jel jača nego na tvoja u džunglu? Da vidimo, Fortune 3, Unbreaking 3 i Efficiency 4, da vidimo kako ovo ruši drvo, auuu, ljudi moji!
Pa Impe, ovo ne može bolje, brate moj. Koliko je moćna mapa zapravo, pa ja ne vjerujem. I evo i tebi jedna elytra. Ja ne mogu da vidiš šta imam. Imaš cipelci, imaš cipelci. Šta je ovo? Šta ima? O, evo je cipelica. To je to, ljudi. Zlatni jabuke, jel? Vidi ovo iza tam. Slušaj, ajde ovako, bez obzira što je ovo ovako ispalo, ja imam ideju da mi napravimo kakvu takvu kuću u ovu epizodu. Jel to pošteno? A realno, ljudi, imamo prečicu. Ja pa to žulker odmah. Bitne stvari sve ostavljamo što se bitnih stvari tiče. Impe. Evo, ne mogu da skinem ovo sa glavi. Koji? Krso binding imam. Je, bo je dalo jedan stan da ja vidim. Dobro, ja. A, Impe, stavio sam ja pantalonce. Ne smijemo umrijeti, Impe. Ako umrimo, nisam treku, gotovo je zauvijek. Znači, smo izgubili kraj priče. Ozbiljno ti kažem, izvini nam možda kasnom javljanju, ali nije kasno. Šut, dobro je to. E sad, kako ćemo kuću da napravimo, Impe? Treba nama realno... Joj, pa stani ba, Impe. Pa što si ti sve ovo potrošio ovdje konju jedan? Pa budali je čovjek. Pa ne znam. Stani, ništa ne skira, evo imam ja ovo čudo. Ajde ti napravi generator kamena, čisto da možemo neku platformicu napraviti. Ja imam ovdje još ovaj lišća kod sebe, jel možemo i ovako da dobijemo? Stani da probam. Onda zasadim ovo. Ajde, zasadi to. E, pa evo dobijamo i ovako, vidi ovo Envil sam dobio, Impe. Šta radiš tu? Malo levela. Ja, evo levela, evo svega, ljudi, moji braći. Kako ćemo mi spavati? Što, kako će, ja, pa jesmo, nismo dobili krevete. Nažalost, dobro, ja već moram Impe neke stvari da izbacim odavde. Ej, pa imaju i stringovi. A? Što imaju? Evo ja ću napraviti grafiku. Stringove imam, šone, one od početka. Pa koliko si imao stringova? Evo, 40 komada. Pa majmona, mila majma, pa zato si imao stringova, konju jedan. Pa daj, mogao sam ti napraviti. Šta da baci? Pa nemam drveta, bat. Aha, evo ti. Eto, dosta će ti biti, eto, bacio sam ti tu. Ja ću sebi napraviti jedan krevet i to je to, ljudi moji, odmah ćemo leći da prespavamo. E sad ima jedan problem, Impe. Halo, konju! Pa ljudi moji, on već zaspo, ništa, odo i ja da spavam. Joj, međede jedan, pa ja ništa nisam mogao spavati od tebe, pa ti si hrko, prdi, nešto nisi radi. Znači, stvara sramota, sramota, dobro je, ne zivaj, međede jedan, neko spava, neko nek radi, pa ja, ljudi moji, jel tako, tako je. Šta je ovo, Impe? Impe, halo, evo nam ovo, bura, znači, ima se, može se, evo, idi u XP level životom. Čuje su elytre? Koji su elytre? Puno ima, ali nemam više gdje stvari ostavljati. Treba nama neki čest. Misliš? Pa, to je to. Koliko imaš levela, Impe? Levela 12. Hvala. Impe, imam trident. E, šteta što te ne mogu pogoditi, sad bi te pogodio. Ajde da mi bacimo na kuću. E, imaš ti saplinga. Čekaj, moramo za sad nove saplinge. Znači, ajde, drvo nam je, ljudi moji, najkorisnije ovdje. Op. I vidi ovu, Impe. Halo. Šta je? Neki pikex. Gdje ti? Aha. Ti budali, pa nema govora, nema s tebi šta reći, jedin, što je? Budali, pa ja ne mogu tako. Izvini, nemoj se ljudi, pa nisam znao šta radi. Možeš ti to znat sad, ajde, bravo. Bravo talentu, bravo međede. Pa ja tvoj što radi. Pa kako ćemo sad kopat, šta, ovako da ga kopat? Pa sačekaj, me budali. Dobro, izvini, ajde. Polako ti to, nemoj upast, Impe, ajde gledam ja odavde, posmatram situaciju. To je to. To je to, jel? Ja. Pa trebao si jedan ovdje. Dobro, to je to. E, sad može. Joj, znaš šta je bilo dobro da se i od Cobblestona dobiješ ta, a? Ne dobija se? Pa zato, pa vidi čoveče, pa joj, pa pisalo bi kamen je magičan, a ne lišće je magično na onom papiru. Pa, otprilike nekako, ali šu, dobro je, odlično, meni se ovo jako. I meni se sviđa, ljudi, vi napišite dole u komentarima vaše mišljenje, vidite i sami, znači, od jednog nevidljivog bloka smo došli već do ovde, i predviđene stvari se dešavaju, gori nam lišće. Halo, Impe, lišće nam je ovdje, mislim, ono, glavna stvar. Joj, gledaj stvari, šta dobijamo, brate moj. I, evo još kofa jedna vodi. Oj, drveta, koliko je? Pa jest veliko drvo, ali vidi još jedna kofa vodi ovdje, ako nam treba za nešto. Pa ima ovdje svega, što ne. Pa Impe, ja zbojim što se tiče same kuće, kako ćemo mi to napraviti? I, evo, dobio sam neki blok. Znači, pazi, kuća ne mora da nam bude velika. Trajamo da napravim dva ova česta i... Stam da srušim ovaj tvoj krevet, šta će ti krevet ovdje? Ne treba ti. Impe, imam ideju, ba, po, daj ro, napravimo krevet, mislim kuću. Nije hrvet. Eto, ostavljaj sve ovo ovdje. Eto, ti tu, ja ću ovdje već početi kućicu neku da pravim. Oooo, koje su stvari, šta je ovo? Šuti, neka, odlično, sve je to super. Znači, ovako, treba nam kuća da bude od prilike, evo ovih dimenzija. Možda će biti dovoljna, znači tu jedan hrvet i tu jedan hrvet. Pa vidim stvari, međede, pa šta da radim s tolkim stvarima? Pa i ja ti kažem, ja sam, čekaj. Evo, ovo,
Odmah će ovako da bacim neke impe. Dobio sam enchantovanu knjigu Sharpness 3 i Silk Touch ima. Ozbiljno. Svaka čast. Šut, joj, šteta što ne mogu ove pantolce raskine. Sam dobio. Znači, buraz, imam, znaš koliko jake pantolce, ali ne mogu ih staviti. Znači, imam kurstvog bindingovu, ovo čudo. Aha. Ovo ćemo da bacimo, trajden, bacamo impe, ja stvarno moram bacat stvar. Bolan! Evo ima još ovdje. Evo ti još golda, joj, kad me ni izgurno odavde, samo da to kažem. Op, evo ga krevet, jedan krevet tu, drugi krevet impe, gdje ti je krevet impe? Halo, jes ga bacio? Ne znam, ti jes ga ostavio. Ne, vezi, imaš muna još, mislim, možeš napraviti novi krevet. E, pa eto, vidiš, dobro. I kuća će da ide, evo impe ovako. Znači, imat ćemo vrata i krevet u kući. I to je to. Vi budali. Šta je? Pa de to malo... Pa šta je, majmone, šta da mijenjam? Pa evo, čekaj. Zidove od ovog, na primjer. Ovaj pa, ne, otkud meni taj blok? Mislim, imao sam ga, iskoristio ga za ovu. Imam, ja lažem, ja imam 22 komada. Pa buraz, ne mogu se snaći. 2, 3... Da li će biti dovoljna ova visina ove kući? Mislim, i visina i veličina kući. Ma hoće, još neće. Stane, evo ovako, op. Treba neki pikeks, aha, tu je. Koliko ćemo uvis, jel to to, možda je dovoljno? O, valjda je, šta ja znam. Onda ćemo staviti tamo. Ajde, ja ću ovo ovako. Onda vi budali. Šta je konj? Pa vid lapiz on stavlja, aj ne vez, evo, srušio. Evo imam i ja lapize, dobro? Hoćemo i prozore ovamo isto gdje će biti. Može. Ovako ovaj fazon, taman imam dovoljno, joj kuća ima da liči, ljudi, ovakvu kuću niste nikad vidjeli u Minecraftu. O, ako ste se pitali, ljudi moji, koja kuća ja. Koja ima rogove, evo ova će biti. Čuju rogove, kakve rogove, majmun? Evo, nemoj kući, kuća ima rogove. Aha, dobro, dobro, niko ne konta, rogove. Jedino impe konta, šta ti fali? Ja, ništa mi ne fali, imam. E, pa stan, imam ja tih blokova, to je od uglja, jel tako? Aha. Znači, gdje da stavim? Ovdje sa strane, jel? Dobro je, bol, dobro je, ništa se ne skira. Eto, pa nisu ovo impe rogovi. Ali dobro. E sad, jel gotova kuće? Bježe da, marš odabij! Ja ljudi imaju budali. Evo, odabio. Gdje ću odabio? Šta radiš tu sad unutra? Sačkaj! Joj, braćo, gledajte vi nama ostrva. Vidio, opa, cupa, gledaj ti krevetića unutra. Čuj ovo, majke, timpe, realno je mala kuća, boraz. Pa šta ćemo? Pa vidi ovo materi. Pa vidi ovo majke, pa ovo nema nigdje. Čeka, pa što ti nis posadio drvo konju jedan? Joj ljudi, sve ja moram da razmišljam. Pa evo, posadio sam, imam i još bone meala, evo toga. Jao, problem impe. Pa ja sam budala. Otići nam sve. Pa otići sve tamo, daj da vidimo šta ćemo da dobijemo iz ovog drveta, mislim iz ovog svog lišća ovdje što ima. Polako tu. Vidi vi kako ono, evo vidite vi ljudi moji, ovo mora impe biti sve ravno. Fantastično, eto ga. Dobro vidi, random su blokovi u pitanju, tako da, šta je tu je ljudi moji. Uj, šta dobismo od čovječe ovo? Ne, ne, da mi je ko rekao impe da ovo može, znači ja mu ne vjerovo, aj sad ruši ovo. Ja mu rekao, lažeš ko slon. Ruši ovo, marš majmune jedan slonski. Nemam sekiru, a ima. A što ja tebe marškam da ti meni rec, ne znam, ni ja ljudi ni... Pa bezobrazan. Uj, buraz, baš si bezobraz. Jo, molim te, uzmi se. 14 diamond blokova! 14 diamonda! Gdje ćemo s diamondima? Gdje ćemo diamonde? Ovdje možda, a? Šta je? Šta si dobio? Šta si dobio? Ne može biti... Netherite. Lažiš, koliko komada? 15, netherite. Daj, nemoj, brate, slušaj, znaš šta kako ćemo? Evo ovdje ćemo da pravimo brdo. Znači, eti na toj strani od netherite, ja ću ovdje na ovoj od diamonda. Dobro. Ajde da vidimo da li imamo još koji sapling. Evo imam ja 4 lišća. Znači da vidimo šta ćemo da dobijemo iz ova 4 komada. Ljudi, vi ukoliko lajkujete ovaj video, ja ću da dobijem dijamante. Ajmo, op. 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 Dobro, niste lajkovali video. Pa nisu ljudi lajkovali video. Lajkujte ljudi, braću video, šta? Al, zato je tu power 4 bow. Razumiješ? Imaš ti slučajno strijelu da te pogodim i da završimo ovdje, a? Eto, vid brda. Šta ti, uj, kod te još veće brdo. Ne, provjeri da ne, još slučajno koji dijamanata. Evo ovdje ljudi, moj sapling, ovaj sapling ću da u... Evo dijamanata, impe! Impe! Evo još 15 komada, buraz. Gdje zastati sam novo drvo, e? Pa šta radiš to? Daj da sastavim ovo. Brdo. Ajde, sastavit ćemo ovo ovako. Gledaj, evo. Aj, ljudi, jeste vidjeli ovo, e? Počeli na jednom nevidljivom bloku i pogledajte vi, ovo šta smo mi napravili. Brdo vedereta, dijamanata, gogo. Ja, tako je, braćo moja i sestre, uglavnom, impe, šta ovo bi? Ja ispunio sve nešto. Achievement. Pa ja vidim i ja da sam dobio, stan da ovo bon mila, evo ga još jedno drvo. Dobro te, pa šta će nama leveli uopšte? Pa ne znam, nija iskreno, ovo je bespotrebna stvar bila kad skontaš, ali dobro vidi.
Pa nije dobro. Mislio sam rekao da proširimo malo rad tog da smo napravili, ali ipak nismo. Evo još novi stvari, MP. Gledaj ovo sad, vidi ovo. Šta? Imaš te rakete, molim te, brec. Jel imaš rakete? Jesi, Impe! U vodi sam, dobro. Kako je u vodi? Ovdje, jel? Voda me spasla, čovječe. Slušaj, mogao sam zatvorit, ali nisam htio. Uglavnom, ljudi, braćo, znači vidite i sami šta je i kako je. Ovo je bilo prezanimljivo. Ja se nadam iskreno da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, posjetite Impetov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo! Boj!